muško, urban neki. Manikir majstor, urban. Manikir majstor, znači. Manikir majstor. Evo. Ima li to manikir majstor? Ja mislim nema, da ne postoji to stvarno. Hvala. Ali ti to najbolje znaš. Ja znam, ja nisam u životu pošao nikad nisam poštao u životu kod manikira, ja ne znam ni šta on radi, znam samo da sređuje nokte, ja sam ove moje dok sam bio nervozan gricka. Pa ne znam, evo kažu ovdje da si ti ženskaroš, pa ja rekao onda sigurno znaš nešto o noktima. Ja ženskaroš? Da, evo pišu mi ovdje ljudi. To bi rekao Šojić, kako kleveću. Kažu pazi se Tomović, on je ženskaroš. Ja kažem stvarno ne poznajem gospodina, stvarno ne znam tako. Dobro je, sad će da te ne iđu ovi što pričaju da sam peder, tako da moraju da se odluče jesam li ženskaroš ili sam peder, to samo moraju da se odluču i sve ostalo ok. Sad će ovi drugi, sad će ova vojska druga da ti ne iđe. Ajmo ljudi da tapkamo, 800 nas je u live-u, niko ništa ne radi. On je najveći ženskaroš, to mi kažu. Ako znam, znali me jadi kako ti ljudi mi predrasude kad sam ja u pitanju. Pa dobro, jesi gej ili ženskaroš? Kad moram da biramo to dvoje za braću da budem ženskaroš, a nisam životno i moga ženskaroš. Ali ako već moram da biram između te dvije, eto, bit ću ženskaroš. Evo, kaži mi Rakela Ferrari, nemoj da padaš na njega, Mica. Vidio, Rahaela Ferrari, jel to je ona glumica? Pa ne znam, može neka cura zaljubljena ludu u tebe. Neće u mene bježa od mene kad ja otkrio. Sad su mi došle ove žene što su ludo zaljubljene u tebe, što si ih odbio verovatno, sad ću da te oderem, nemoj da se brineš. Ne, oderi života, noćas me nije dra, samo ko nije htio. Nemoj da lažeš, videla sam ti onaj neki, upala sam ti na onaj live, tu si imao si tu dosta. A dobra, vidiš, tebe vole ljudi pa neće da giftaju protiv tebe, vide odmah dobru dušu. Slobodno neke giftaju protiv mene. Neće ljudi, ja sam im rekao, Milica je divna, neće protiv Milice. Direktorice, da li ti voliš Tomovića, šta kažeš? Viš kako igraš sa mnom ozbiljne mečeve, odmah ti tražiš 650 poena. Kapiraš, kod mene ti je samo ozbiljno. Ma ne gledam ja to sad uopšte. Ljudi, spradali se ova Milica s nama, ima da ispunimo ovih 650 poena za sekund. Evo iđe će. Dobro, ispunjavam speed. Znaš šta mi kažu? Da sam se brzo prebacio na TikTok mod. Brzo sam se prebacio na TikTok mod, pa jesam, ajmo svi puta 3, share, subscribe, live, mutajte, ajmo speed, ajmo, Seldi na žibiju, Dodić žibiju, evo ispuni smo i mi speed. Nisam sigurna, brate. Uopšte, dobro večer, Nemanja, javi. Moje poštovanje tebi i tvojim gledocima. Ramize sa bebom, naravno sa bebom. Pričam, Nemanja, kako treba da idem kod Ramize, sam rekla ću da dođem u Novi Pazar, nego im je sad ovaj pot, pa ću možda posle postoji kad im bude malo lepše vreme. Da me ugoste tamo. Pa šta ćeš i malo da vodiš? Normalno, ti normalan čovjek, ne idem nigde bez deteta. Idem, ali znaš šta, idem u Novi Pazar da radim animacije. Pa dobro. To je isplatljivo. To je isplatljivo, pričaju, bre. Normalno, 3, 4, 5 hiljada evra imaš, radiš kao konobarica dole, tu dole po tim mestima. Što da ne, šta mi fali, brate, zaradim. Što, brate, puška, brate. Šta mi fali? Gledaš po TikToku, brate. Pa ne znam ja TikTok nešto baš najbolje, da se snađem, mislim da bi ovo bilo zaista fenomenalno, vidjet ću se. Dobro, ti si komunikativna, znaš. Pa ne trebaš da komuniciraš ti s gostima, ti miš da ti tamo pričaš s gostima, pa jesi ti normalan? Pa dobro pričaš im bajke i to. Ne bre, radiš se provetama, samo prodajaš koktele, nemaš ti veze, ne sedaš ti sa gostima. Dobra, moraš da imaš neku harizmu, ćao, do večera, znaš kao. Ne, brate, samo ponudiš koktel ako hoće, ako neće ti ideš svojim putem, ne radiš takav posao. Strašno, ja sam mislio da je to drugačije, totalno. Ali si normalan da sediš sa gostima, čoveče božji. Ne, a? Ti normalan da animiraš goste, brate.
To se tako Ljudi, samo... ima neko da baci ružu, brate. Pa ne, bože... Ja nisam znao za to, brate. To samo tako zvuči. Evo, kaže Ramis, kod nas se samo na flaše radi. Meli, hvala. Onda ne mogu, pomislit će svašta, brate. Ivanka, hvala. Ali imaš neko, ništa. Tu jebat. Imaju neki klubovi sigurno dole u Pazaru koji... Kako nema, oni su puni love dole, bre. Ja ću stvari da idem da se preselim u Pazar sa detetom. Pazi ovo, preselim se, ne može da me juri. Dođem tamo, desi se situacija neka jeziva, zajebana, nađem tamo, brate, da živim, radim kao prodavačica epruveta ili flaša, neko mi čuva dete, neka dadilja, nađem dadilju, brate, i šurim se od para i to je to. Što bi mi falilo, brate? To je pošten posao, mislim, ja ne bi krila od mame sigurno to da radim, normalno. A dobro, ali ja mislim da ti možeš i ovde po freestyleru da prodaješ to, ne moraš da ideš baš do tamo, brate. Pa ja ne znam što onda neke devojke idu baš do tamo dole kad je to sve isti posao. A ne, možda tamo ima više love. Ne znam, mislim, 3, 4, 5 hiljada evra situacija je. Pa da, mislim, nemam pojma, brate. Mislim, dobro, ti si sad poznata, možda bi od tebe uzimali, brate, više, znaš. Pa da, imala bi šanse, verovatno veće. Znaš, ono, bilo bi ovako, ovo je za tebe, a ovo je za malu Barbaru, kao da je kupiš čokoladu. Da, pa normalno tako se radi. Evo, kažu mi, baš ti to treba, jo, majko, šta je s ovim svetom, brate. Ljudi su, brate, legende, zato ne mogu da blame na TikToku, razumiješ? Ne, TikTok je baš ono... Fabrika za nameštaj, normalno. To je obavezno, brate, to će sa Turcima, to ćeš sa onim što je giftovao ovu Aleksandru i Maju. Pa sa njim da uđeš u kontakt, pa onda nek ti šalje, brate, Ali odmah da znaš što ne plaćaš. Znaš, to su eksponati koji su bili i ostali tamo u radnji, koji nisu prodati, onda ti on šalje i to njemu ne treba, razumeš? I ti ne plaćaš porez na to ništa, kapiraš? Misliš da ne plaćam nameštaj seksualnim odnosima? Ne, to možda ako budeš otišla za Istanbul. Inače ovako, ne mislim odakle ti to, brate, ne znam da jeste to čula. Pa dobro. Ne, ovako pitam ko zna, brate, svaki. Ne. Ne shvate ljudi pogrešno, zato kažem ja. Pa dobro, da, slažem se. Ne, ništa, ne plaćaš ništa. Sad, mislim, imaš baš toliku želju i volju, ti, mislim, možeš da daš sa tim koji ti pošalje. A znaš da imaš foru, ako, brate, ne odradiš te seksualne usluge, onda, brate, ti oni ukinu nameštaj. Tako sam čula, ne kažem ja da je to istina. Pa dobro, da, mislim, možda, ne, mislim, ima raznih tih Turčina, znaš. Kaže, što bi se, kaže, onda bi se zvalo Turk. Jao, hit, jel tu Ramiz? Ramiz zvani Survivor. Znaš šta sam sanjala da sam u Survivoru, kunem ti se umrla. Kakva ovo tortica, čoveče? Bila sam tortu 5. Barbarić je 2 meseca. Kako bre tortu? Počnemo Survivor. Ma ne, neki poklon tortu sam dobila, ne znam šta je. Baš mi je slatko. Kome počinje Survivor? Pa počinje nova sezona Survivora. Da, to sam vidio, da. Gde će, a to na nekoj televiziji, bože me sačuje nešto, a? Brate, ja stvarno ne gledam to, ja sam to gledala ono davnih dana kad je bilo... Pa kad je bilo na Pinku ili B92, brate. Kad je bilo pre 100 godina, brate, sad stvarno, znaš, ono, da kažem da gledam, stvarno ne gledam. Iskreno. Realno ne gledam niko. Plamen zmaja, koliko jako, brate. Brate, moguće da mi niko, brate, loš mi je live, brate, niko mi ne tapka uopšte, znaš? Dakle, ovi zmajići, brate, ovde, kako volim, brate, gledam one giftove, kunem ti se. Kako sam ja zvala, gifovi? Gifovi, da. Gifovi mi... Aha, sad ima... Gifove. A sad imaju skuplje kao od ovog univerzuma, neki Pegaz mi je ovde. Feniks. Kao Feniks, digni se iz pepela.
ludim onako, nije da ne pratim, ali neću ući ništa od toga, nema šanse. Pinujte sad onu poruku za nestalu devojčicu slobodno, ali mislim, i meni je stigla poruka, rekoh vam ja. Ne postim ljudi. Moram prvo da izlečim loše misli, pa ću onda da krenem da postim. Inače, ovo naravno što smo pričali sa Huremom oko Bajrama i to nije nikakva loša namera, samo onako raspitujem se jer zaista ne znam. Ali eto, Elvir i ostali su mi objasnili i dobila sam dosta poziva, pa ćemo da vidimo. Ali ne, stvarno bez jebancije, Novi Pazar me zvao Ramiz. Trebala bi da ode malo tamo. Da li ideš na neko slikanje Barbare po mesecima? Ne. Slikam je, imam onaj, naručila sam na Temu onaj đavo. I kao 1, 2, 3 meseca i tako to, tako da Kako ste bila s Janjušem? Sprdamo se ljudi, šta vam je, pošto je to glavno omiljena priča, naravno. Pravimo naslove za YouTube. Ne, nikakve šanse nema da uđem u zadrugu ni ovu, ni za 50 godina. Tako da, hoćete da pričamo i dalje o nekim stvarima ili da igram meč sa nekima, da meni se stvarno ti mečevi nismo u nekom gasu, druže 3 ruže, nisam ispunila ja da igram mečeve, tako da malo mi je to, ne znam ko ima tu. Nemam pojma, brate, ali mi verujete mi stalno ljudi šalju neke, brate, zahteve. Ja ne znam šta se dešava. Ja sam u fazonu, ako je ovo. Jesi li sa carem igrala meč?